Pozdrav svima i dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Drvljenje u okviru gradskog podcasta. Eto, prethodna epizoda, sticajem okolnosti, još nije stigla ni da se zavrti kako treba, ajde da se našali malo, nije nam sad sa Celtic još ni ohladio, a već imamo novog gosta. Ovoga puta je jednostavno prilika diktirala tempo, nismo želili da propustimo priliku da porazgovaramo sa današnjim gostom koji i tekako ima interesantnu i aktuelnu temu, nešto, pa mogu reći, nesvakidašnje za novosadske prilike, a možda i šire. Moj gost je Vladimir Stanković, autor i voditelj najpopularnijeg biznis podcasta u regionu, Biznis priče, i neko ko će uskoro imati i konferenciju u Novom Sadu, ali ajde pre toga da mu damo reč, što se kaže, i da ja skratim ovaj moj uvod. Vladimire, hvala ti što si došao, kako si pre svega? Da je bolje ne bi valjalo. Nije ono da imamo jedan dan u godini kad je St. Patrick Day pa da je aktuelno, malo aktuelnija tema pa možemo bilo koje doba godine da pričamo. Odlično, malo jeste aktuelnije tokom cele godine, ali nekako mi se čini da je u narednih nekoliko nedelja najaktuelnija do sada, a razlog je upravo ta konferencija koju sam negde nabacio kao temu, a ti ćeš mnogo više naravno o tome reći. Prvo pričamo o tome i zbog neke analitike, jer kad ljudi krenu da gledaju podcast, ono, istrpeće ti prvih 10-15 minuta, mislim na mene, ne na tebe, posle ako im se ne sviđa seci, pa da bar onda u tih 10-15 minuta prvih kažemo ono što je najbitnije. Da. Spremaš veliku biznis konferenciju, prvu takve vrste u Novom Sadu, sam siguran, ne znam da li je u Srbiji, 5. i 6. april, Master Centar, šta možeš da nam kažeš o tome? Tako, evo da krenemo sa disklemerom, karticu rasprodate, tako dobro. Da nećemo prodavati ništa. Jeste, u Srbiji nije prva biznis konferencija, ali ono što izdvaja je najveća biznis konferencija, 600 ljudi, 600 preduzetnika će biti, neki kažu vojvođanski Davos, 600 ljudi smo okupili u Novom Sadu, biznis priča konferencija, govornici će biti neki od najpopularnijih gostiju podcasta, pravimo taj skup preduzetnika, te preduzetničke energije. To je, s druge strane, i taj neki moj doprinos. Ja sam svoj prvi biznis Pet Guards pokrenuo zato što sam se motivisao na jednoj konferenciji, tu sam i partnere našao i pokrenuo i motivisao se, i onda sam kasnije sve više i više shvatio značaj takvih događaja gde u jednom ili dva dana vi dobijete neke nove vizije, upoznate nove ljude, motivišete se i jednostavno ništa više nije isto, posebno za biznis. Prošle sezona, imali smo sezonu pandemije kada su sve konferencije bile obustavljene, svi smo bili online, tada i podcast doživao ekspanziju, međutim situacija se sada sredila, ljudi su se uželjeli, iako smo se prebacili svi na Zoomove, na Skypeove, ljudi su se uželjeli tog kontakta. I meni kad neko kaže ajmo preko Zooma, reko daj uživo da se vidimo, stvarno ljudima nedostaje taj fizički kontakt. I evo, specifična je situacija zato što u Novi Sad dolaze ljudi iz Amerike, Evrope, samo zbog konferencije. Ceo region, preduzetnici, 5. i 6. april, Novi Sad će biti biznis centar. Bravo, kako je zamišljen ceo koncept, mislim na program same manifestacije, šta je to što ljudi mogu da konkretno očekuju? Generalno, program konferencije je napravljen tako da imamo miks predavanja, vođenih razgovora, panela, radionica, umrežavanja i na kraju zabave. Napravili smo taj neki miks jer ono, ja to sve i podcast i evo sada konferenciju pravim po nekom svom ukusu, i ono šta mi smete, generalno ljudima šta smeta, odete na konferenciju, predavanja traju po 3 sata, pa pauza 5 minuta, pa iz početka. Jednostavno, došli ste tu i te ljude da upoznate, da imate neku interakciju, to možete da gledate i kod kuće. Tako da imamo te setove predavanja, između imamo taj deo networkinga, neformalni deo, na kraju tog prvog dana imamo radionice, bit će radionice uparivanja kafe, viskija, cigara, vina, posle toga imamo svečanu večeru i za kraj prvog dana imamo veliku žurku. Prvo večer će biti na žurci pevaće Ana Kokić, drugi dan OK Band, tako da smo napravili taj neformalni deo da ljudima bude... Jel u cenu ulaznice uračunate i klopa i cugana? Jeste, kako ne. Biće to je specifično pošto imamo dobru saradnju i sa partnerima, ne znam, iz Jack Danielsa, on će preko dana biti, bit će kokteli, mučki će se, tako da taj neformalni deo, jer je to, kažem, ključ, da se ljudi opuste. Ja pričam ljudima, posebno mladim koji idu na konferencije, odu na konferencije, slušaju predavanje i to je to, završili su, malo na bodu, na čačkalicu cateringa i to je to.
koliko ste ljudi upoznali na ovoj konferenciji? Pa nismo. Ono da ti odeš na konferenciju i budeš samo sa ljudima s kojima si došao ili ljudima koje poznaješ, to nije neki benefit konferencije. Poenta je da ti upoznaš neke nove ljude, da s njima stupiš u kontakt, jeste malo komplikovanije, jeste malo stresnije, ali to je taj izlazak iz zone komfora. I onda ja uvijek kažem, ostavite, stavite sebi neki cilj da na konferenciju upoznate bar 5 novih ljudi. To je bukvalno, mogu da vam se pridružim u sklopu dok neko jede. Da, a kaži mi koliko je teško organizovati jedan događaj takvog obima i da li si sam u celoj toj priči ili imaš tim ljudi koji radi? Bilo ko organizacija događaja i sa 50 ljudi je veoma komplikovan. Ja sam tu ideju imao dosta dugo, znao sam koje su sve to komplikacije kada uđete u organizaciju, posebno organizacija 600 ljudi, to sam nisam ni hteo, nisam ni mogao da radim i onda partner koji je baš iz Novog Sada, evo Nemanja, koga pozdravljam ispred Bit Eventsa, s njim to zajedno radim, tako da su oni preuzeli taj deo organizacije na terenu, mi radimo marketing, komunikaciju i taj program i onda smo napravili neku sinergiju da stvari koje ja ne radim ili nisam dobar u njima, da on to preuzme, s druge strane ja da preuzmem druge stvari koje možemo i evo, ispostavila se kao odlična sinergija, uspeli smo ono što smo najavili u samom startu da smo rasprodali 600 karata smo rasprodali, kažem, ljudima ne za tu cifru, jer tu cifru niko nije uspeo, ali za cifru od 150-200 treba po 10 godina da ljudi ustale tu konferenciju da se to rasproda. Mi smo uspeli evo od nule da rasprodamo konferenciju za koliko to mjesec i po dana otprilike. Da li ste razmišljali možda o nekom dodatnom kontingentu karata ili smatraš da bi time priča malo izgubila na smislu jer si rekao i sam da će tu biti prilike za neformalne razgovore pa niste možda hteli da idete na toliku masovnost događaja. Znam da je Master Centar prosto prostor gde bi moglo da stane i nekoliko hiljada ljudi bez problema, ali da li se onda time gubi suština i gubi neka ekskluzivnost? Pa generalno vidit ćemo za sledeće konferencije, ali s obzirom da smo mi krenuli to planiranje Nemanja kad mi je rekao startu 250 ljudi, to jer stvarno u tim organizacijama po toj ceni karte, ta ciljna grupa preduzetnici, 250 ljudi je stvarno ozbiljno, ja sam rekao Nemanji, a možemo mi to bar 500, i evo sa 500 na 600, kada pravite tu organizaciju morate već mjesec dana pre toga, mjesec i pol da imate neke konačne brojke, jer prostor je samo jedan tu faktor, vi imate tu milion faktora koji utiču na to, od broja mesta, od predavača, od rasporeda, od te hrane, sve to ranije mora da se organizuje, tako da smo s te strane negde limitirani, ali već sledeće godine vidjet ćemo da promenimo te brojke. Stavili smo, na primjer, da ta VIP večera, ona bude dosta ograničenija, i zbog restorana, i zbog te neke ekskluzivnosti. A s druge strane, za ljudi koji žele samo da prate predavanja, mogu preko live streama veoma jeftino da to, te karte su neograničene i to može da se prati. To su jedine karte kojih još uvijek. Tako je. A koga će odgovornika posetioci moći da čuju? To su, pretpostavljam, ljudi koji su prošli kroz tvoj podcast, tako manje je. Više. Neki, i koga bi izdvojio, ako je fair uopšte izdvojiti neke, a neke... Pa evo, ljudi mogu da vide na sajtu, ali ajde da krenemo tog. Gledali smo neke od najpopularnijih gostiju, plus da se nadovežemo na neke priče koje su već bile ispričane, tako da ćemo imati tu Milana Mandarića, imat ćemo Vuka sa Wall Streeta, Vladu Đukanovića, Branka Babića, Miška Raždantovića za ljude koji vole sport, bit će tu Kristina Davidović, Nemanja Antić, Vlada Gigatron. Napravili smo baš jedan miks različitih tema, Ajdin Brković, imat ćemo panele, imat ćemo dva zanimljiva panela, to je, jedan je e-commerce, a drugi je veštačka inteligencija koja je danas nikad aktuelnija. Ta dva panela baš dosta očekujem, zato što ćemo u jednom panelu gdje pričamo o e-commerce imati možda dva, možda i različita sistema gdje imamo jednu ogromnu, možda možemo reći, korporaciju Gigatron, koja posluje kao e-commerce, s druge strane imamo Military Shop koji je manji brand, posluje samo kao e-commerce, i onda da vidimo koje su to razlike kada danas pričamo o e-commerce, da možete se poistovetiti sa obe te strane. S druge strane imat ćemo taj e-commerce panel u kojem će biti ozbiljni eksperti vezani za e-commerce i da vidimo šta to možemo mi da iskoristimo za biznis i kako možemo da iskoristimo taj e-commerce, već veštačku inteligenciju za razvoj biznisa.
svuda se priča o svakakvim primjenama, ali nas danas zanima kako to možemo mi da iskoristimo za naš biznis, da budemo uspešniji, da se nakačimo na taj trend. Jer je ovo izuzetna situacija, ja na primjer i većina ljudi u Srbiji nismo mogli da se nakačimo na onaj dot-com bubble koji je bio u Americi. Mi tad nismo imali, da kažem, pristup ovdje internetu, imali smo svakakve poteškoće i ja sam tad imao 5 godina. Tako da ova situacija koja se sad dešava sa veštačkom inteligencijom, mogu da kažem da mogu da zajašem u tom prvom piku i da većina ljudi u Srbiji može to da zakači taj trend. Kažem, meni je žao što mi u Srbiji nismo zakačili mnoge trendove zbog situacije u Srbiji, zbog silnih sankcija i ratova, ali ove situacije sada koje mogu da nas ubrzaju i talasi koje možemo da zajašemo, mislim da to može da nam da dobru komparativnu prednost. Da li imamo bilo kakvih barijera u odnosu na druge razvijenije delove sveta, pa pazi, kada pričamo o ovom novom talasu, ili se to u potpunosti izbrisalo? Što se novog talasa tiče, generalno nemamo nikakvih barijera. Ono što ja vidim kao najveću barijeru na Balkanu, to je taj mindset. I to je ono što nama pali, što mora strukturalno da se menja. Imamo ta ograničenja koje su u okruženju, u porodi. To su to okruženja koje kažu, ma nemoj ti to da ulaziš, nije to za tebe. S druge strane imamo taj mentalitet krabe. Ti kad vidiš da je neko uspešan, neko iz tvoje okoline, meni je to ne drago, nego ajde da vidimo kad on može, mogu i ja s jedne strane, s druge strane ajde da pričamo da vidim šta ti to bolje radiš, da iskoristim to. S druge strane većina ljudi kod nas osjeća tu neku zavist. Ti si uspeo, pa zašto? Umjesto da to gledamo kako da iskoristimo to kao Jevreji, kako se oni drže zajedno, imaju dosta njih, objašnjava kako funkcioniše taj njihov i sistem u biznisu, zašto se oni drže zajedno, a mi gledamo kako da ti si uspeo, pa ja gledam kako, ili da ti ostane loš komentar ili nešto, da ti stavim nogu da te saplete. Podmetnem neke klipove. Pa nešto, jer ne mogu da trpim da si uspešni. To kad prevaziđemo te dve prepreke, mi ćemo da... Kako misliš da može da se promeni to da ljudi krenu prvo od sebe, da pređu na velike misli, a samim tim i na velika dela i da izađu malo iz te neke zone komfora? Ja ću da provedem u jednoj firmi 20-30 godina, pretpostavljam da bez drugačijeg pogleda na svet u tom smislu ni nema nekog preduzetništva ni biznisa u novom dobu. Pa nema, ali to je okej način razmišljanja, zato što nije ni preduzetništvo za sve normalna stvar, nekome to više prije, to je normalna stvar. Međutim, imamo taj neki procenat potencijalnih preduzetnika i ovo sve što pričam, to je vezano za njih. Da od njih neko uspe samo da prevaziđe tu barijeru, to je veliki uspjeh. Jer to su ljudi koji menjaju svet. Evo, kad pogledaš koliko ljudi je uticalo na razvoj sveta, nisu milijarde, možemo da nabrojimo par ljudi koji su izmenili ceo svet, menjaju današnjicu, menjali su i pre 100 godina, i to je svega par ljudi. I to je cilj, da mi osposobimo, ja kažem, cilj podcasta je da se promeni i da stvorimo tu novu generaciju preduzetnika, iz toga što mi pravimo, da motivišemo nekoliko preduzetnika da naprave u Srbiji, u regionu, unikorne kompanije koje vrede preko milijardu dolara. To će pokrenuti razvoj celog regiona. Zamisliti da ovdje sad imaš neku kompaniju koja ne mota kablove, već razvija visoku tehnologiju, zapošljava lokalne ljude i može da kažeš, ej, pa to je srpski brend. Zamisli ko je to uticaj na ceo region. Ja smatram da ako nastavimo tim tempom, preduzetnici su ljudi koji menjaju stvari, da možemo da napravimo mnogo bolju situaciju u regionu. Da to digne i prosek plate, da životni standard skoči. U tim situacijama nećemo se zamarati nekim nebitnim temama, već ćemo gledati kako da nama bude bolje. A odakle onda jedan čovjek koji ima nameru, težnju da se bavi preduzetništvom i koji možda i ima neki koncept u glavi šta je to biznis i šta je to što bi hteo da radi, odakle da počne neki rad na sebi, kako da konkretno promeni neku sliku o sebi i kod sebe samoga i kod drugih ljudi? Prva stvar je okruženje. Ja sam to pričao i na mnogim videoklipovima okruženja. Ja sam došao iz Smedereva, upisao FON fakultet u Beogradu i preselio se za Beograd. Samo ta stepenica što sam promenio okruženje, gde je okruženju početno od kladionice koja je glavna tema, i ti koliko god ti imao ili potencijal ili neke ambicije, ti ako si u takvom okruženju nemaš realno nikakve šanse, jer ćeš
završiti na tom nivou. Čim se izdvojiš, ja sam otišao u Beograd, i tu kažem nije sjajna situacija, ali možeš bar da probereš. Ok, kolege koje zanima preduzetništvo, ajde da budem s njima, ajde da razmišljam sa njima. Tako da je to prva neka stavka, a druga stavka je taj mindset koji ono, uporno koristimo tu reč, ali može da se promeni kroz čitanje knjiga, gledanje podcasta, kroz širenje tih vidika, da ne ostanemo fokusirani. Imamo tu averziju prema knjigama, to kreće još od osnovne škole gdje čitamo knjige koje nas ne zanimaju. I kad sam prelomio tu prvu stavku da krenem da čitam neko štivo koje nema veze sa školom, kasnije sam počeo da čitam knjige koje su vezane za lični razvoj, za biznis, mene je to dosta promijenilo mindset, jer sam vidio mogu, to je prva stvar. Druga stvar, razmišljam drugačije nego opet ta okolina i jednostavno ne mogu da idem istim putem kao oni. To morate da znate, taj put preduzetništva nije put većine. Sad imamo 1000 ljudi, vi hoćete da skrenete levo, svi idu desno. Znači, čim je većina ide u tom smeru, znači da, osim ako nećete da budete kao većina, da je Elon Musk, da je Nikola Tesla slušao tu većinu, ne bi bilo ništa od njih. Nije sigurno da isti kao ni put većine, ali nije ni taj put manjine isti za sve. Tako je. Tako da za mlade ljude to najbitnija stvar da promene okruženje, ako im okruženje loše, jer kao što kaže Jim Rohn, ti si prosjek 5 ljudi s kojima provodiš najviše vremena, ja sam to na svojoj koži iskusio, da promenite okruženje, da krenete da se razvijete. Danas imamo internet, jedino to što određuje gdje ćete vi završiti, kako ga koristite. Možete ga koristiti za gluposti, možete za usavršavanje. Ima toliko besplatnog sadržaja, knjiga, podcasta, klipova, edukacija, tako da nemamo sad onaj izgovor, pa ne, nismo mogli da nađemo, ne znamo kako da dođemo, ili je to rezervisano za bogataše. Ne, možeš to znanje koje, pričamo o znanju, ljudi koji imaju sa Cambridge, da ti imaš to znanje, jer imaš besplatne kurseve sa najpopularnijih univerziteta, ali ti nećeš da gledaš. Pričamo o tom aspektu znanja, ne o networkingu kad pričamo o tim fakultetima. I te dve stvari kad se prevaziđu, mislim da može da se napravi sljedeći korak. Pomenuo si u jednom trenutku literaturu kao isto važan faktor u kontekstu nekog rada na sebi, pa da li postoji nešto što bi konkretno preporučio? Jer znam da ljudi prosto imaju određene rezerve i predrasude, pogotovo kad pričamo o toj polici kad uđeš u knjižaru sa popularnom psihologijom, da. Znaš, ljudi to etiketiraju često, mislim, kao prodaju magle i kao tako neku varijantu, pa šta bi ti izdvojio kao neki pozitivan primjer, možeš da daš i konkretnog autora i knjigu, eto, odakle ljudi da krenu? Ako ta knjiga, kažem, tebe i malo promeni, ja znam neke knjige za koje možemo da kažemo da su glupe, da su upitne, ali vidio sam na ljudima, vidio sam na sebi koliko su promjenu unele. Evo primjer, prijatelj koji iz gimnazije, nije ga zanimalo ni preduzetništvo ni biznis, dok nije otišao u Nemačku, preselio se tamo, radi neki posao i krenuo tu da se zanima, prati podcast i pitao me baš za knjigu. Koju knjigu da neku da mu preporučim, i ja sam mu preporučio, tad je bilo, pošto u toj početnoj fazi imate knjige koje čitate u startu, koje su meni tada pomogle, koje danas nema ni potrebe da mi pomažu, ali su mi tad pomogle, i ja sam njemu preporučio Misli i postani bogat. Pazi, naslov knjige, možete odmah da je osudite. Da. I on mi se javlja posle nedelju dana, kaže, ja nisam mogao da spavam, ja sam je, kaže, sinoć pročitao 2 puta. I krenuo je da menja stvari, i onda on ima neku kao obavezu prema meni osjećaj, i onda mi šalje s vremena na vreme izveštaje, kao šta je sve uradio. Ja na tom primjeru samo jedne knjige koju on posle toga čitao IHH pute, rekao da će da je čita dok je ne nauči na pamet, koliko je promenio svoj život. Pokrenuo je sad biznis u Nemačkoj, registrovao firmu, izašao iz poroka u kojima je bio. I kažem, ja samo na tom primjeru vidim, možemo da osuđujemo tu knjigu, ali ako je nekome toliko pomogla, nema razloga zašto da ne probamo. Nije to naučna fantastika neka i da ne možemo da uđemo. To je knjiga, to možete pročitati za par dana, jednostavno da donesete sud. Da li to radi, da li to ne radi. Ljudi kad me pitaju da li ovu knjigu da pročitam, pa šta te košta, nije to, ne kupuješ auto pa da sad moraš u investiciju da uđeš. To je 600-700 dinara ako pričamo o papirnoj knjizi, i da ne uspe jednu ideju da uzmeš iz te knjige, ta knjiga se isplatila. Tako da s te strane, što se tiče knjiga i ulaganja u to obrazovanje, tu nemam nikakve zadrške, i onaj limit za trošenje novca i na knjige i na edukacije, to je ono što
možda im donosi najveću dividendu. Koliko je danas važno, ajde to tako nazovem, prodati priču, da me ne shvatiš pogrešno, ne maglu, prodati priču. Ti si neko koji ima nesporno sa ovom konferencijom jednu dobru ideju i jednu zaokruženu celinu. Znači imaš jednu ozbiljnu bazu kontakata i stvorio neku novu vrednost iz toga. Ali da ta konferencija eto, nije sama po sebi fora i da to nije nešto što je novo i što je in, da li bi to moglo da prođe i pored svih tih prerogativa jel, koje ima samo po sebi. Znači koliko je važno da se jednostavno neke stvari dese same od sebe i da kliknu. I da se priča prodaje i upakuje lepo. Pa generalno, evo, možemo da vidimo sad, ovo nije jedinstven koncept, nisam ja izmislio koncept biznis konferencije. Nisi izmislio koncept, ali je novo da. U ovom okruženju. I pa postoje neke novine, ali generalno dobro poznat koncept. Mm-hmm. S tim što je razlika, može neko sa druge sa strane da imamo, napričamo i mi sad biznis konferenciju, da osmisli sve i da nađe govornike. Međutim, odziv neće biti isti, jer ljudi kupuju od ljudi. U ovom slučaju ljudi kupuju zato što imaju poverenje od biznis priča, imaju poverenje u mene, to je i sa strane predavača, oni dolaze također zato što imaju poverenje u podcast u mene, s druge strane ljudi kupuju te karte jer opet imaju poverenje, tako da se skopira taj koncept, uzmemo sve isto, neće biti uspešno. Jer danas je nikad bitnije u svetu marketinga taj lični brand. Stoje konferencije i u svetu i u Srbiji koje organizuju ili kompanije, udruženja. Međutim, ne mogu ljudi da se povežu ni sa kompanijom, ni sa udruženjem, kao što mogu sa osobom da se povežu. Naprimjer, povezali su se sa mnom, sa biznis pričama i to je najveća vrednost toga. Znači, taj model da uzmemo isti, da iskopiramo, neko drugi da radi, neće biti uspešno. A ono pitanje tvoje, koliko je bitno danas da se upakuje i proda priča, nije bilo nikad bitnije. Mm-hmm. Zašto? Ja sam u podcast, ja se pre toga bavim se danas marketingom i o tome sam dobar što rezultati pokazuju i od uvek sam shvatao važnost tog marketinga, od uvek. Do trenutka kada mi je Stefan Gajić, jedan od mojih mentora, rekao: Vlado, oj, nemojte da razmišljate ono kao startup i da to lepo izgleda, da ste vi neka tehnološka kompanija. Ne. Razmišljaj kako možeš ti to da prodaš. To je trenutak koji mi je dosta promenio i kasnije sam razmišljao kako ja mogu to da prikažem već. Evo ti primjer sad. Ti si, imaš malo dete, neće da je. Ti detetu to moraš da praviš aviončiće, da mu prodaš da to pojede. Isto važi i za sve ostalo. Podcast. Ja snimim podcast i epizodu i kažem ja sam najbolji, ja sam najpametniji, podcast je najgledaniji, stavim ime podcasta i broj epizode. Ne. Nisi ni jedno, nisi ni drugo, ti moraš tu epizodu da prodaš. Ako ti znaš da je ta epizoda dobra, ako ti znaš da je to što hraniš dete, da je to zdravo, da dete mora da jede, ti moraš to da uspešno prodaš, da ubediš. I onda to radimo i sa podcastom. Ako znamo da je ta epizoda kvalitetna, ajmo da je predstavimo ljudima tako. Ljudi, evo, najbolji ističe iz te epizode. Mi pogledamo epizodu, izvučemo te najbitnije koncepte epizode i to stavimo i na početak i kao teaser te epizode. Ljudi na osnovu tog teasera uđu kasnije u epizodu. To je samo jedan od delova. Mm-hmm. Niste bogom dani, to je ono i za marketing vezano i za podcast. Ljudi uzmu sad da gledaju Joe Rogana, šta on radi. On može to da radi posle 10.000 epizoda, ali nije to radio u startu. Nemate tu infrastrukturu, brand kao što ima Joe Rogan. Morate da gledate šta je taj neko veliki radio u samom startu. Mi smo to krenuli na vreme da praktikujemo i sve što radimo, radimo i taj marketing i kako da to približimo što široj masi. Ti si imao preko 100 epizoda. Stižemo sad 100 epizodu. Stižete 100 uskoro, da. Pa eto, definitivno si onda neko ko može jednom mladom podcastu da da i neki savjet. Postoje li tu neka univerzalna pravila koja svaki podcast nevezano od teme kojom se bavi može da primeni i ispoštuje da bi prosto napredovao u pregledima gledanosti ili je zavisno u velikoj meri od teme i time čime se podcast bavi. Kad govorim o univerzalnim pravilima, mislim na trajanje, na dinamiku objava, na tako neke, ajde, tehničke stvari manje više. Generalno ne postoje neka univerzalna pravila zato što ljudi kažu podcast je mnogo dugačak format, ko će to da gleda, da sluša. I mi to demantujemo s epizodom od 3 sata koje ljudi gledaju skoro polovinu u prosjeku.
Tako da te stvari možemo da demantujemo, a pravite 45 minuta, to bolje prolazi. Ne, ne prolazi. Ako je taj sadržaj kvalitetan, ako ta priča ima smisla, to je jedina metrika koju treba gledati. Šta je tu specifična situacija? Možemo da pričamo o promeni kavera na YouTube-u, o algoritmu. Međutim, ono u čemu je YouTube najbolji i kojim epizodama daje najveću prednost, YouTube prati milion parametara. Ali taj parametar kako ljudi gledaju tu epizodu, tačno zna da li ta epizoda ima smisla, koje emocije budi kod ljudi, i takve epizode izbacuju sve više i više. Šta god se trudili, možemo mi da utičemo tu 10% na to, ali ako ta priča nema smisla, to odmah pada u vodu. I onda se desi da epizoda koja je objavljena pre godinu i po dana, YouTube je ponovo izbacio u trending. Ponovo, jer zna, ima neku ocenu te epizode po YouTube-ovom parametru i kaže, ajmo ponovo da izbacimo. I ponovo se dešava to isto, merenje, ali ljudi reaguju na tu epizodu. YouTube to radi sa svim klipovima i testira i tačno zna koje epizode treba da idu. I onda je taj trending dobar pokazate gde ide i kakav sadržaj treba praviti, ako pričam hoćete da raste. Da li si imao situaciju da si bio lično jako zadovoljan nekom epizodom, a da je algoritam to posmatrao potpuno drugačije i obrnuto? Pa jeste, i to je u pravilu, to su one teme koje su uže. Uh-huh. Znači epizode koje su stručnije, nisu životne priče, i onda smo se uhvatili tema da li je to veštačka inteligencija, da li je to SEO, da li je to neki vid marketinga, i onda smo to išli u, da kažem, u detalji. To su epizode koje su za užu ciljnu grupu i jednostavno YouTube nema ni tu publiku koje da prikaže. I onda smo kasnije to analizirali i došli do toga da napravimo poseban koncept, to je, imamo podcast biznis priče, to su preduzetničke priče, s druge strane imamo biznis tajne. E, to su te uže teme gdje možemo sada da otvorimo laptop, da pokažemo brojke, da pokažemo konkretne primjere i primjere koje preduzetnici mogu da primene u svom biznisu. I onda smo to odvojili u posebnu cjelinu koja se zove biznis tajne. To je samo jedan aspekt te cjeline. Tu imamo taj deo networkinga, umrežavanje, postavljanje pitanja gostima, još neke stvari, ali smo to odvojili i onda po pravilu teme koje su uže vidi manja publika, teme koje su šire, teme koje posebno obuhvataju i stvari vezane, na primjer, za sport. Sport je dosta popularna tema, Milan Mandrić je dosta pričao o sportu i ta epizoda će uskoro da dođe do milion pregleda. Jer je dosta širi, čak neko ko nije u biznisu može to da gleda kao sportski podcast, recimo. Ima tu dosta ljudi koji su, svakako, ne dosta ljudi, apsolutno svi su, koje si doveo u svoj podcast, uspešni u onome čime se bave, ali nekako utisak mi je da ti ljudi nisu imali ni pravi medijski prostor i da je dosta njih nepoznato nekoj široj javnosti. Skoro svi. Da. Ajde, Mandarić ne, ali nisi ni njega imao prilike pa da Mandarić gledaš u podcastu, jel? Znamo ga kao vlasnika fudbalskih klubova. Da, i to ljudi koji su sportalni, evo što je zanimljivo, na primjer, on je bio, ne znam, na sport klubu, to je imalo 1500 pregleda, na primjer. Bila su neka dva intervju, to je 1500 pregleda. Većina ljudi u Srbiji i u regionu nije znala za njega. I meni je to od samog starta bila, kad sam pokrenuo podcast, to smo radili baš profesor Dejan Ilić, on je iz sela pored Smedereva, i meni je bila ideja, zašto njega niko ne zove u podcast? Ljudi, to je priča, hollywoodska priča, zašto njega niko ne zove u podcast? Da se ja ne bi cimao da oni njega zove u podcast, naprijed ću ja svoj podcast i ja ću da ga pozovem. I to se isto desilo i to možda bio taj prvi trenutak gdje ljudi kažu, pa kako mi nismo znali za ovog genijalca, čovjeka koji je dobio Oscara u Hollywoodu za tehnološko, bio direktor Varte i Arija, i onda sam to nastavio. Nastavio sam da kopam po tim pričama. To generalno preduzetnici nisu u prvom planu što se tiče kod nas medija i uspeli smo da napravimo to da ti preduzetnici postanu popularni. To je u Americi normalna stvar, da vi najveći preduzetnici su najpopularniji, ne pričamo ovdje o tajkunima, pričamo o ljudima koji su napravili nešto i ispod površine su, niko ne zna za njih. I onda smo nastavili da istražujemo, i kad pogledaš top 5 najgledanih podcasta, niko od njih nije filmska zvezda ili da ima milion pratilaca na društvenim mrežama, da ga mediji svakog dana objavljuju, to su ljudi za koje pre podcasta nismo čuli. Ili su čuli
uzak mali ljudi broj, da. I za mali broj njih, recimo, ajde, Miško Ražnatović, njega da, ljudi Miško, znaju, ali opet osim ne znaju Miška, njegovu da. Priču. Znaju Miška Ražnatovića kao nekog ko je menadžer velikom broju košarkaša i više zna te košarkaše nego njega i neku njegovu poznu. Da, što najgore, mi da. Miško jeste popularan, ali da. Kažem da ovi ostali, kada pogledamo, Miško je tu možda izuzetak. Da, pa kažem, dobro, da imao, da, ja sam se njega i uhvatio kao da. Jednog od retkih za koje smo čuli, jel tako, pre gostovanja kod tebe. Pa, znaš kako, opet ja razmišljam, možda tim ljudima koji su zaista uspešni i ostvareni u tome što rade, takva neka vrsta eksponiranja i popularnosti nije ni bila potrebna, a s druge strane, a opet je u ljudskoj prirodi ono da nešto kažeš, mislim, ako... A ne, gene, evo ti sad, ovo što si rekao ima smisla posebno kod nas, da ti ljudi ne žele da se eksponiraju, ali gde je tu sad, pričamo o doprinosu. Doprinos da, ako ljudi nemaju, posebno mlade ljudi, priliku da čuju, da vide nešto pametno, zna se šta će popuniti tu prazninu. Tako je. Šunt gluposti koja gledamo na TV-u, i vi sad imate tu dilemu, da li ja da pokažem nešto svojim primjerom, da izađem iz anonimnosti, jer niko tih gosti u koji su uspešni, nema ništa od toga da ljudi ona spopadaju na ulici, a s druge strane ima tu neku društvenu obavezu da pomogne tim mladim ljudima, da kroz njegov primjer, da motiviše naredne generacije. To je u Americi normalna stvar, evo pogleda najbogatije ljude, šta će Bill Gatesu da ga... On ide po fakultetima, gostuje, Warren Buffett, Elon Musk, uvijek možeš da vidiš, da čuješ nešto od njih. Ako nas je dugo vladalo to i dalje imamo te posljedice socijalizma, gde ljudi su pod površinom, a nek, imaš delimično zato što znamo kakvi su tu biznisi bili pre toga, i onda je to bila normalna stvar, i sad nove generacije koje dolaze, pa bolje da mi ćutimo, da nas nema nigde, kako će neko mlad da vidi da je moguće ako ti ne izađeš i kažeš nešto pametno. Ti faktički daješ mogućnost ostalima da prikazuju gluposti, i ako nema normalnog sadržaja, ne možemo da se žalimo na onaj loš sadržaj. Aj, koliko je zapravo tvoj podcast fenomen sa te strane da razbija te predrasude o ljudima koji su uspešni, a koje su uvek iste mistifikacije, da. Ma to je, on ima para, nešto petlja. Mislim, možemo to da, zato ni neće nigde da ga bude, zato to što je nešto... Prva, da. Pa da. To je prva, i onda sam, ajde da demontujemo to, dovedem, evo, pričam i sa ljudima, kažu, ma nemoguće to napraviti, nemoguće. Možda ljudima je teško nekad da se povežu sa starim preduzetnicima, ja ne znam, sa Mandarićem, ali ja kažem primjer, evo, doveo sam i mlađu generaciju preduzetnika koji imaju 25 godina, Uroš mi je bio najmlađi, on ima 23 godine, čim je su u tom trenutku, ima firmu od 80 ljudi. Rekao, evo ti sad, ako imaš sve te izgovore, ja na svom ličnom primjeru sam napravio sve što imam od nula. Nisam nasledio, nisu mi roditelji bogati, živo sam u studentskom domu, iz studentskog doma sam pokrenuo svoj prvi biznis, i eto primjer da je moguće. Evo ti ostali primjeri u podcastu, ako ne možeš da se poveš. Ali onaj ko hoće da nađe izgovor, uvek će naći izgovor, i to je normalna stvar. Da, eto, sam si dao šlagvort za priču o tome kako si uopšte došao na ideju i kako je došlo do tog podcasta, a mene zanima neki tvoj background. Ja sam još kao klinac, šta me zanimalo, gledao sam ljude koji imaju novca, i gledao sam kako oni zarađuju, nisam znao u tom trenutku kad sam bio klinac kako se pravi ni novac, ni ko je to razvojni put, ali uvek me zanimalo gde ima novce i gde može da se pravi. Kada je došlo vreme da se upisuje fakultet, također ni u tom trenutku nisam znao šta ću konkretno da radim. Pre toga sam mislio da je novac u arhitekturi, pa sam hteo da budem veterinar, milion stvari, ali dolazi vreme, i šta mi je najšira opcija bila, a najperspektivnija, to je bio fakultet organizacijih nauka, IT smer, mogu da budem programer, mogu da budem management, ne moram da se opredelim u startu. Upisao sam to i kažem, već na prvoj godini fakulteta spomenuo sam konferenciju i tamo poznam mog partnera za Petgar, s kojim sam osnovao prvu platformu za čuvanje kućnih ljubimaca, tako da to što sam hteo da budem veterinar u klinačkim danima, kasnije je imalo nekih rezultata, i pokrenuli smo taj Petgar, to je bila ta prva platforma za čuvanje i šetanje kućnih ljubimaca, radili smo Beograd i Novi Sad smo čak radili, to smo razvijeli dosta godina, uporedu s tim zanimale su mi druge stvari, tako da sam pokrenuo platformu za Instagram automatizaciju, tu sam ušao u Instagram marketing, radio sam e-commerce preko dropshippinga, i to su bile neke oblasti interesovanja. Tu sam krenuo da radim, i radili smo zajedno sa partnerom, pošto taj startup naravno nije bio profitabilan, radili smo, pravili smo uslužno sajtove, vodili smo
profila na društvenim mrežama, tako da smo radili marketing i tu ima milion stvari koje su neuspele, skoro sve te stvari su na kraju kiksnule i ono što je bilo zanimljivo u sve stvari koje sam ulazio, bilo mi je bitno da ja iz toga izvučem neko znanje. Eto. Ako to propadne, a propašće jer sam imao neki rok ili sam znao ili je logično sled da će propasti, sa kojim ja znanje mogu da izađem iz tog biznisa? Ok, zaradit ću tu, ali koje je to znanje koje mogu da prebacim na sledeći biznis? To sam gledao u svakom tom poslu, na primjer za taj startup, PetGuards, mi smo tu koristili maksimalno kontakte, jer smo ulazili u razne akceleratore, bili smo studenti, pomagali su nam mnogi, mogli smo da pitamo preduzetnike da se javimo, mi smo studenti, razvijamo to i to, hoćete li da nam pomognete, imamo par pitanja. I onda smo tu širili mrežu plus konferencije i posle tog startupa mi smo imali dosta razgranatu mrežu kontakata. To su neki od prvih gostiju podcasta, oni koji su nama bili mentori vezano za PetGuards. I tu je krenula ta priča da se grana. Ja sam krenuo tu paralelno, to jest ne paralelno, nego pre toga propao mi je jedan podcast. Isto je bila ideja biznis, nismo znali kako ćemo, imali smo gosta, snimili smo, međutim, audio snimak nije bio dobar, tako da je to propalo i ja sam rekao, ok, ja radit ću ja to sam, ali kad naučim, tako da sam čekao godinu dana da ja mogu da naučim, da bih mogao da krenem uopšte da radim podcast. A ja sam pre toga pokrenuo, pošto sam bio u Instagram marketingu, pokrenuo sam profil svoj lični brand, krenuo sam da gradim lični brand, znajući kada izbacim taj podcast, da već imam neku publiku, jer tada taj prvi koji je propao i da je uspeo, ja nemam publiku ko će to da gleda, i onda sam krenuo da gradim publiku na profilu Plac Digital, tu sam dalje delio savete o rastu na Instagram marketingu, i tu sam krenuo kasnije da sarađujem sa klijentima, radio i edukaciju, to je iz toga isto iznikao jedan uspešan biznis koji danas odlično funkcioniše, i onda tu dolazi kao šlag na tortu taj podcast. Podcast je krenuo, ali kažem, nabrojao sam sad samo neke stvari koje sam ja radio pre tog podcasta, imao sam kontakte, početnu tu bazu koji su iz startupa, iz prethodnih 5 godina koje smo radili, i sad ljudi kad to gledaju, ljudi vide samo taj period podcasta. O, pre toga ko se nije udubio, ne zna za tu priču pre podcasta i šta je potrebno da bi se to napravilo. Znači, ja kad sam ušao u podcast, ja sam odlično... Ledeni breg. Pa da, odlično sam znao marketing, prodaju, funkcionisanje s ljudima, vođenje timova. To su stvari sve koje sam ja unuo u taj podcast i zašto je uspešan. Da sam ja to krenuo u samom startu da radim, ne bi ni bio uspešan toliko podcast. Da, dao si mi sad sa ovom pričom odgovor na jedno od sledećih pitanja koje sam imao, to je upravo koliko ti je bio izazov da ubediš sve te uspešne i ozbiljne ljude da si i sam ozbiljan, jel tako, i da nisi neko ko je tek tako pokrenuo neku priču, ali to je, verujem, bilo samo u delu gostiju, kod onih gde si već imao, ajde da kažem, neki izgrađen kontakt na osnovu projekata koje si ranije radio ili na osnovu svog ličnog brandinga o kome si pričao, ali sigurno bilo i uspešnih ljudi koji nisu čuli za tebe. Kako nema, ne. Kako si onda uspevao, na koje načine si uspevao da dođeš do njih? To što kažeš, da, to je tačno i to je onih, ja sam to što sam rekao da si imao te kontakte, ja sam to ispucao u prvih 7 epizoda i tu priča stajem. Plus je tad krenula pandemija cijela i to je organizacijalno bila katastrofa, ali šta smo radili? Znači, pričali smo koliko je bitno i tu priču prodati, pokazati neke rezultate. Mi smo znali da morate da pokažete nešto. Znači, to je bio test period ta prva sezona, 7 epizoda. Kad smo to snimili, mogli smo da pokažemo potencijalnim gostima, ljudi koji nisu čuli, ne znaju šta mi radimo, koja nam je misija, i zašto je bitno da dođu kod nas u podcast. Tada nismo mogli da kažemo mi smo najgledaniji podcast. Ne, nismo. Ali, evo, šta radimo, šta je naša misija koje težimo, i ljudi su prepoznali su, to jest videli su kako radimo, da to je kvalitetno, da je jedna zdrava priča. S druge strane, videli su jednu mladu osobu takođe koja nema te problemi sa egom, ni da pita, ni da čuje, ne, ali... Ono što je meni dosta pomoglo je ta moja upornost, jer dok ne dobijete taj odgovor da ili ne, nema stajanja. Ljudi posle te prve prepreke puste poruku, ništa se ne desi i kao tu stajemo, razočarali smo se. Ne, postoji milion faktora zašto se to nije desilo, ajmo da probamo ponovo. I ta upornost mi se na kraju najviše isplatila, to je ta razlika između mene, između ostalih ljudi koji su ili u podcastu, upornost, i s druge strane ego. Posebno starija
garda i podcastera i preduzetnika ima taj problem sa ego. Ja ću tebe pitati da ti dođeš u podcast i šta ti meni kažeš, ne, ja sam se razočarao, ja sam sad u depresiji, ja nemam taj problem. Nije nikakav problem bio da mi neko kaže ne, da neće, da nije moguće, idemo dalje. Jesu te sinovali ono, ako jesi uopšte startovao ljude ono, preko društvenih mreža pa te ostave bez ikakvog odgovora i kako si reagovao? Ali ne može, ne može bez odgovora da te ostavi zato što onda postoji druga društvena mreža. Ok, dešava se, Instagram je prepun, idemo druga društvena mreža, nađemo broj telefona. Znači ideš do kraja. Idemo do kraja, pa znaš koliko je to bilo u nekim slučajima radikalno. To, ljudi, to je opet se pravi ta mistifikacija, kako je on došao do ovog. Te priče o kojima ljudi najviše mozgaju kako sam došao, to je bilo bukvalno poruka na Instagramu. Naprimjer, sa Miškom je bilo tako, pustio sam Mišku poruku na Instagramu, Miško mi je odgovorio. Video podcast o čemu se radi, ajde. I sad kad smo baš pričali, kažu Miško, nisam znao da je to tako ozbiljno, mislim, video sam da se trudiš, klinac neki, ajde da ispuštujem, kaže, zato sam došao u Duksu. I onda kad sam video da mi ljudi svuda mi se javljaju kao gledali su podcast, evo ga sad Miško na konferenciji, ali to je primjer, kažem, samo te upornosti da s Brankom Babićem, to su bile baš peripetije gdje dogovarali smo se bukvalno godinu dana, tačno godinu dana je prošlo, on mi je hoće, pa društvene mreže, pa ga nema, pa putovanja, i neko bi rekao, ok, možda neće, možda ovo, ali ja nisam dobio taj odgovor, ne, nastavio sam dalje, preko kontakata, različiti, kažem, kontakti, ni to nije urodilo plodom, dok nisam otišao, pošto sam član jednog udruženja preduzetnika, video sam da je tamo, na primjer, on gost, bio predavač, i ja rekao to, idem ja tamo, završilo se predavanje, rekao poštovanje, gledao sam onaj vaš podcast u biznis pričama i on počeo da se smeje, kao ja hoću nešto, i rekao, ajde, obećaj mi sada imamo koji datum, i dogovorimo se, i to postaje njegov najgledaniji podcast, i od tad smo u dobrim odnosima. Ali kažem, mogu sam ja u samom startu da kažem, ok, ništa od toga, ali nisam stao i došli smo na kraj, napravili najgledaniji njegov podcast. Sjajno je to, mislim, koliko možeš da eliminišeš neku svoju ličnu sujetu i da pređeš jednostavno. Pa da, preko... ali ljudi to ne vide, kažem, taj faktor ne vide jer hoće svi da se na jednom poruku odgovori pa se nađu uvređeni i vide sin, ok, nije to. Dok ne dobijete odgovor, nema stajanja. Teramo dalje, da. Pa da. Pa jeste, sigurno inspirativna priča za nekog poput nas, mislim, koji smo relativno mlad podcast i imali smo, ja konkretno, situacija da me, što se kaže, sinuju i onda je se uglavnom tu završavalo, ali mislim da ću primeniti ovaj tvoj metod u buduće i da je to sigurno jedan dobar savjet. Kaži mi, koji si cilj imao u početku kada si rešio da pokreneš podcast i koji cilj imaš sada? Da li se umeđu vremenu izmenio, evoluirao? Pa cilj mi je bio prvi taj da dođemo do 10.000 subscribera na YouTube, jer sam ja u toj fazi smatrao da je to neki maksimum koji može da se dostigne sa tom biznis publiku, realno, ko prati biznis u Srbiji. Međutim, jednu stvar nismo pretpostavili, a to je da ćemo uspjeti da biznis teme približimo običnom čoveku i da biznis postane mainstream u Srbiji i na Balkanu. Smo došli do 10.000, kada je to krenulo da nastavilo da raste, to rekao, pa vidi ti u kom smeru ovo ide. Kad sam vidio to da ljudi koji nisu u biznisu nikad ni bili prate podcast, da upijaju, da mi se javljaju ljudi koji pokreću biznise zato što su se motivisali kroz podcast, da su tu našli partnere, sam rekao, pa ovo ima mnogo veće utjecaje nego što smo mislili. I onda sljedeća cifra naravno bilo 100.000, došli smo do 100.000 subscribera. Sad smo prestali da gledamo te brojčane ciljeve, sad gledamo da napravimo taj što širi uticaj i s druge strane mora to da se posmatra u startu, nisam ni gledao u kom smjeru tu biznis može da se razvije iz podcasta. Prva godina je na primjer bila, to je zanimljiva stvar vezana kad mi ljudi pitaju je li profitabilan podcast. Podcast kao biznis u Srbiji nije nešto profitabilan ako gledamo koliko ima uspješnih koji mogu da žive od toga. Uzmemo od, ne znam koliko ima, 500 podcasta, tu ima par podcasta koji mogu da funkcioniš od toga. Ja kad bih gledao taj, da ulazim u biznis podcasta, ne, ima mnogo isplativih biznisa, ali je meni bilo značajno ta škola, da upoznam te ljude, da vodim te razgovore i da naučim. Ja sam rekao, jel hoćeš ovo da radiš džabe? Hoću.
ja sam prvu godinu finansirao sve to, finansira investicija, kada dođe, dođe. Da li je to dve godine, neka budemo na, na nuli i posle... I dođe 600 karata rasprodati. I dođe 600 karata rasprodati. Posle prve, posle prve godine, znam da smo prebacili sljedeći mjesec, je već nadoknadio cijelu, cijelu godinu i ja sam tu gledao kako može taj biznis da funkcioniše, jer imamo, čak nisam ja vidio taj potencijal toliki biznisa, jer imamo najjaču nišu, to je biznis niša i najjaču gledanost u najvećoj niši, a to je, to je u najjačoj niši i to je recept za uspjeh. Mm-hmm. Realno, šta god tu radili, to je najskuplji pregled. Meni kaže baš gost Ajdi Mrković, kaže, ti imaš naj, najskuplji CPM. CPM je 1000 pregleda, kako YouTube to računa, jer njemu se javljaju ljudi koji su najbogatiji u Srbiji, u regionu, zovu ga, gledali su podcast, sastanci, to nigde drugde nisam mm-hmm. mogao da, da dobijem, sve imu podcastu i on kaže, ti od ovoga ako ne napraviš, kaže, bilione, pazi, evo ti imaš i dao mi je neki rok, tako da, da poštemo taj Ajdinov rok, ali smo krenuli da, da gledamo kako se taj biznis grana. I mi smo to strukturirali, mogu slobodno da, da kažem, najjače u, u Srbiji što se tiče tog biznis dela. Ljudi misle i podcast, i influenceri, da mora tu da, da se zarađuju od pregleda. Mm-hmm. Ja sam napravio čak i, pošto sam pokrenuo moj kanal Vlad Digital se zove na YouTube-u, i prvi je video bio koliko sam zaradio od YouTube-a na 30 miliona pregleda. I objasnio sam svaku metriku, evo vam pokazao ljudi, toliko se tu zarađuje. Međutim, ljudi ne shvataju da YouTube zarada, zarada od tih reklama je samo jedan faktor na koji ne smete da se oslonite, niti da vam to bude glavni faktor. Mm-hmm. Ja rekao, ako neko plaća tu reklamu, ako ima korist od toga, zašto ja ne bi mogao da reklamiram sebe, svoje proizvode, svoje usluge? Da to bude prva stvar. To sam i uradio. Nama je prvi izvor prihoda, naš, naši proizvodi iz biznis priča. Biznis tajne, imamo još proizvode, ali to je prvi faktor. Drugi faktor je, što tiče zarade, saradnja sa sponzorima, da, video to sam, je drugi. Imaš Pioneer, da, tako. Da, imamo Pioneer Quantox, sada i Srbija i Novir, imamo još partnera koji su nas i podržavali, koji se ponovo vraćaju, i to, je, to su prva dva faktora. Tek na trećem tamo mjestu dolazi taj YouTube i donacije. Ne sme to prvo da bude, jer ako ja reklamiram, ti mi plaćaš da ja tebe reklamiram, zašto ja ne bih mogao da napravim nešto svoje da reklamiram to kada ima toliki utjecaj, tebi donosi profit, da budem ja tu prvi da, da iskoristim to. Ljudi to ne, to ne kontaju, posebno kažem u ovim kreativnim industrijama, influenceri, ljudi, lični branding i taj vid zarade, koga zanima, ja pogledam influencer, ne znam, Kylie Jenner, milijarderka, ne od reklama koje plaćaju, već od svog proizvoda. Rihanna, također primjer. Da. A kaži mi, koje još proizvode imaš osim biznis tajni i ajde u ovom konkretnom sad slučaju konferencije, ali to je nešto što je za sada one time, ono, pa, ne vjerujem da će ostati na tome, ali prvi put je sada. Konferencija, konferencija će biti jednom godišnje, to je, to je ta prva stvar. Druga stvar, imamo biznis tajne, to je taj membership program za ove već iskusnije preduzetnike koji dobiju konkretne smjernice plus ta omrežavanja pravimo kao konferencija, ali na nekom manjem nivou gdje bude od 70 do, do 100 ljudi i to pravimo na dva mjeseca, to je taj program Biznis tajne. Sljedeće stvari koje imamo tu, tu su edukacije vezane za Instagram marketing, koja je meni primarna tema. Sljedeća stvar je možda i najava, mislim da nigde nisam to, to spomenuo, da će uskoro izaći, to jest u pripremi je biznis priče knjiga, koja će biti baš u papirnom formatu, u ozbiljnom formatu, gdje ćemo ove priče koje su najzanimljivije pretočiti u knjigu i napraviti jedan... Ti si autor? Lep, da. Lep. Kažem, te razgovore koje smo tu vodili, iz njih ćemo da izvučemo suštinu, celinu i da predstavimo na jedan način da ti možeš sad da otvoriš i da ne moraš da čitaš od korice do korice, već da izabereš priču koja ti je zanimljiva i da izvučeš u svakom trenutku kor. Tako da su to neki, neki od proizvoda koje, koje imamo u našoj produkciji, imamo tu još nekih par proizvoda koji tek treba da, da izađu.
Moram da ti priznam da ovaj koncept biznis tajni nisam najbolje do kraja razumeo i da mi je ostao malo apstraktan, pa ako možeš još malo to da pojasniš na koji način ti te ljude povezuješ spram interesovanja njihovih, spram biznisa kojim se bave. Vidiš da sve znaš, vidiš da sve znaš, to je koncept koji ne reklamiramo toliko široko, zato što je opet za jednu užu grupu preduzetnika, ljudi koji su... Ili više užih grupa. Ne, više užih grupa, ali prvi taj faktor da vi imate svakako neki svoj biznis ili neku ideju na kojoj radite. Jer opet biti član zajednice, makar to bila besplatna ili plaćena zajednica, morate dati vi doprinos. Jer mreža je jaka, zajednica je jaka, koliko su jaki njeni članovi. I sad mi, kad bismo krenuli sad to da reklamiramo masovno, da ubacujemo to... brza lova idemo, to nam uništi kvalitet grupe i ti ljudi koji su veoma ozbiljni, koji su tu, će izaći ako se to desi. I sad da odgovorim na tvoje pitanje kako to izgleda, imamo jedan deo, to je taj edukativni deo, drugi je taj umrežavanje. Taj edukativni deo svakog mjeseca dobio određeni broj biznis tajni, to je u ovom slučaju 5 biznis tajni, to su konkretne strategije kako sam uz pomoć TikTok reklama postigao prodaju, podigao prodaju 500%. Case study, naprimjer, ljudi koji rade na svojim biznisima ili u agenciji, evo šta smo odradili za klijenta, case study koji možete da iskopirate, to je taj deo. Drugi deo taj networkinga je umrežavanje. Kako funkcioniš umrežavanje? Na mjesečnom nivou imamo umrežavanje preko Zoom. I tu smo podeljeni u nekim grupama. Naprimjer, u skladu sa nivom razvoja tvog biznisa, sa interesovanjima, ljudi su podeljeni po grupama. I onda su to male kompaktne grupe od 5 do 10 članova gdje oni mogu da obrađuju određenu temu. To je jedan deo tog umrežavanja. Drugi deo je taj gdje smo svi zajedno na tom, da li je tu gostujući predavač ili smo tu zajedno i obrađujemo neke teme. Da li je sad to uticaj veštačke inteligencije na biznis, promjene Google algoritma, šta god, i na 2 mjeseca imamo okupljanja uživo. I to je taj mini koncept konferencije, tim što je još zanimljiva stvar da, pošto epizode podcasta nisu live, nisu uživo emitovane na YouTube-u, već se emituju kasnije, članovi biznis tajne gledaju uživo te epizode i na kraju imamo gdje oni mogu da postave pitanja gostima. Tako da su oni koji gledaju uživo, to su članovi biznis tajne. Da, pa to su kao neki Patreoni samo u tvom sistemu, mislim, pa koji si sam razvijao. Da, to sistem je malo, možemo to tako da možemo tako da kažemo, jer Patreon sam bukvalno koristio par nedelja, video koncept i rekao zašto bih ja to koristio kad ja to kad mogu sam da napravim, a već imam infrastrukturu, pravio sam to i ranije, da, tu u mojoj režiji, to je malo hibridni koncept. Znaš, ti kurs kad objasniš, znaš šta je kurs, online kurs, i to je mnogo lakše za objasniti. Ovo je malo kompleksnija tema jer uključuje ta umrežavanja i uživo viđanja. I onda dolaze, to mi je zanimljivo, pravimo u Beogradu ta okupljanja jednom u 2 mjeseca i dođu ljudi iz celog regiona, iz Hrvatske zapucaju, dođu iz Crne Gore, Bosne, dođu na ta okupljanja. I evo, imamo već sad neke uspješne priče gdje su ljudi tu partnere našli, tu su našli klijente, druže se, sarađuju, napravili su biznise zajedno. I zbog toga ljudi dolaze, čak kažem, imali smo primjer iz Irske, ljudi kupe kartu, dođu, ono, i samo najavi 2 nedelje ranije da bismo došli, jer znaju koliko znači to okupljanje, i to je bukvalno sad ekipa kao porodica. Da se vratimo malo na temu podcasta, negde čini mi se da je najveća univerzalna vrednost koju je tvoj podcast uspeo da proizvede, to redefinisanje pojma preduzetništva i biznisa, i svesti o tom pojmu kod, ajde da kažem, običnog čoveka. A šta je tebi podcast konkretno najviše dao na ličnom planu? Na ličnom planu? Kontakte svakako. Kontakte, deo si imao već. Ne, ali kažem, deo sam, veliki deo sam tu, tek stekao posle podcasta. To je jedna stvar, druga stvar je to znanje gdje ti za godinu dana sa tim ljudima u tom okruženju za vrijeme podcasta postaje nastaviš kontakt sa njima. Mislim da sam tu naučio kao za nekoliko fakulteta i samo kažem, kad pogledam taj rast prošle godine koji sam ostvario na svakom planu, to podržava tu teoriju da si ti prosjek ljudi s kojima provodiš najviše vremena. To druga stvar, da me ljudi prepoznaju, to je možda ono nus pojava, jer kažem, nikad nisam imao tu želju da me, kažem, masa ljudi da me prepoznaje,
I onda dok nisam skonto, pa da, ljudi, koliko ljudi to gleda, naravno da, da će te prepoznati. I onda je to ono što mi nije bilo najbliže i nešto što mi nije blisko. Sigurno si u velikoj meri morao unaprediti i neku svoju opštu informisanost o različitim temama kroz razgovor sa takvim ljudima, veštine komunikacije. I mislim, veštine komunikacije da. Svakako, jer kažem, ja nisam novinar, nisam ušao to iz novinarske profesije, već sam hteo da vodim razgovore kao što sam do tada vodio. Razgovore uz kafu i pivo, kao što sam nekada pričao u najavi. I onda sam nastavio taj stil da vodim, znao sam da ne želim da to bude nešto uštogljeno, formalno, želim da se ti ljudi koji dođu tu opusti, da mogu da ispričaju tu pravu priču. I onda to, zato i traje podcast nekoliko sati. Da, biznis ideje danas, kaži mi, da li samo ljudi koji se bave zanimanjima ovog, ajde, modernog doba i ove najnovije tehnološke revolucije, kako god da to nazovemo, i nekim zanimanjima koji su vezani za internet, mogu da profitiraju iz priča vezanih za tvoj podcast, ili to mogu biti ljudi koji se bave nekom vrstom zanata i uopšte nekim, ajde generalno kažem, tradicionalnijim malo stvarima. Generalno svi mogu da isprofitiraju ili da nadograde svoje biznis ideje ili da iskoriste taj potencijal marketinga, i onda bi se javili ljudi iz različitih niša, bilo da su to zanatlije. Generalno danas ne možete sad da živite u pećini, da kažete ok, ja pravim to, ja sam zanatlija. Svaki zanatlija danas ima Instagram profil, ili ako nije imao za vrijeme korone napravi Instagram profil, i svi su sada na internetu. To što vi lokalno pravite, možete vi da prodajete to globalno, i onda su te teme univerzalno primjenjive na svim biznisima. Naravno, nije svaka priča za svakoga, ali po nekom ličnom afinitetu možete da proberete priču koja je vama najbliža i da iz toga profitirate. I jednu rečenicu da uhvatite iz toga i da primenite, to je ogromna vrednost. Javljaju mi se ljudi koji su u nekim sasvim neobičnim nišama, na primjer gledali su Branka Babić i sinulo mi jedna rečenica koju on rekao i oni su zapisali 10 puta, oni su da rade na toj rečenici jer su našli primjenu u svom biznisu koja nije očigledna. Njima je to kvrcnulo i oni su krenuli to da primenju. Ako bi trebao nekom, i ako bi bio u prilici, a jesi u prilici, da daš nekom savjet koji biznis i uopšte u kom smeru da razmišlja da pokrene svoj biznis sa 500, 5000 i 50000 evra, koji bi to savjeti mogli da budu? Da, to je, pazi, ja sam možda najpribližniji za to prvo pitanje od 500 evra, ja nikad nisam pokretao biznis, ja podcast je možda i najskuplji, jer tu bilo ulaganje oprema. Pa dobro, da, oprema, to je već priča par soma. I danas. To je priča par soma, inače sve što sam pokretao pre toga, to je sve tu do 500 evra, čak i do 100 evra se završava. Jer sam ja znao da pravim sajt, tu mi ne treba mi domen hosting i ja već imam biznis model izgrađen oko toga. Tako da ta suma, nemam iskustva sa ovim većim sumama, da kažem, osim podcasta. Čak i goste kada pitam, generalno niko od njih nema taj odgovor. Jer su to cifre, ili kažu da, evo Đuka, na primjer, kaže, pa to kafani potrošiti. To je najbolja investicija, to uloži u kafanu i edukaciju, jer su to opet sume kojima možete da pokrećete te online biznise, čak vam treba mnogo manje, a za ulaganje u neke opet ozbiljne biznise, to su male cifre, i onda da očekujete sad kao neki povrat na to, za tu sumu, kažem, evo, do 5000 evra, edukacija. Mislim da je to najvrednija stvar koju možete da iskoristite tu, da radite na sebi, da upoznajete ljude, da vidite, da širite tu sliku. Jer sad, bez nekog iskustva, meni je to fascinantno i ne prestaje da me fascinira koliko kod nas se olako shvata biznis. To sam u starom kraju gde sam živeo, postojala na lokacije, tu je bio neki fast food. Tu se za period od 6 mjeseci tri objekta su se promenili. Meni je bilo fascinantno, čekaj, ajde ovaj prvi propao. Nije mi jasno kako neko ne dođe tu da analizira da li prolaze ljudi, jer ti opet treba u taj lokal uložiti par desetina hiljada evra. Ti toliko to olako shvataš da si ti našao lokaciju i sad imaš koncept u glavi koji će funkcionisati. Tri lokala su se promenili, ja se pitam kako ljudi tako olako shvataju taj biznis, posebno gde moraš ti da uložiš. Video si da ne funkcioniš. Šta može da funkcioniše? Ne može neka uska hrana, neka uska niša, već kod nas šta funkcioniše, pekare i roštilj. Ako to funkcioniše, otvori to. A ne neka, otvorili su neku francusku kuhinju, kao fast food.
nije uspjelo. Morali su još dva neka pokušaja, ni to nije uspjelo. I onda gledam te primjere, otvori se za mjesec dana, se zatvori. Da ljudi shvataju da to otvori se lokal, to funkcioniše, ljudi tu dolaze. Ne, bolje to vrijeme, na primjer, ako sam rekao 20.000 evra da je uloženo u lokal i sve to, da si to par hiljada uložio u neku edukaciju o biznisu, da ti neko napravi plan, da vidi da li će to funkcionisati. Ti sa 1.000 do 2.000 evra možeš da proceniš da li će to propasti i da ne ulaziš u investiciju. Jer ništa, kažem, sve te cifre preko čak i par hiljada evra ne treba ulaziti ako nemaš neko znanje, jer ćeš suprotno to pući. Koliko ljudi je puklo ušlo u kripto, mislilo da je lako ušlo, ovamo mislili su da je lako. Jednostavno nema laki. Dok nemaš neko biznis znanje, pa da znaš u koje biznise možeš da ulaziš, u koje ne. Ja kad me pitao kao koji je idealan biznis model, je rekao, znam za sebe. Meni je idealan biznis model taj koji je skalabilan, može da raste bez širanja drastično tih resursa i to je meni biznis model. Znači nije agencijski, već taj skalabilan biznis model. Ali to je ono što meni odgovara. Nekome više odgovara da ima, kažem, lokal, nekome nešto peto i u zavisnosti od tih afiniteta treba naći biznis model koji tebi najviše odgovara. Da li ljudi često upadaju u grešku i zamku da, ajde tako kažem, nedostatak možda nekih sredstava za neko inicijalno ulaganje veliko, pokušavaju da kompenzuju nekom inovativnošću po svaku cenu. I da se onda to često završava neuspehom. Eto, ti si sam rekao sad malo pre na primjeru brze hrane, kao svi ono peku pljeskavice, ja ću baš da otvorim brzu hranu francusku, bez ikakvog prethodnog istraživanja. Da li se takve... Da li su takvi projekti ono u startu osuđeni i najčešće? Pa jesu, jer su ljudi zaljubljeni, zaljubljeni su ljudi u ideju. Kao, ti znaš što će uspjeti 100%, jer ja to volim. To što ti voliš, da li voli masa, da li ti imaš matematiku, staviš na papir, odlična forma koja uvek funkcioniše, da ti staviš, izračunaš na mjesečnom nivou koliko ti možeš da prodaš toga. Jedno smo ušli u neku priču i postavio sam ta pitanja, rekao koliko možeš da napraviš mjesečno. Bila neka cifra, ne znam koliko možeš da prodaš, koja je cena i došli smo do cene, ako sve puni kapacitet i sve se rasproda, to je cena od, to je prihod do 800-900 evra. Koliko ljudi to treba? Pa dvoje. Čekaj, ti ako u najboljoj situaciji, znači na papiru koja nikad nije najbolja situacija u praksi, ne možeš da imaš tu taj biznis koji hoćeš, tu ulaziš u to uopšte. Ti nemaš matematiku na papiru. Ali ljudi misle, ba to će se nešto promijeniti. Pa ne, neće se promijeniti ako imaš ta ograničenja limite. Znači, toliko možeš da snimiš, toliko možeš da proizvedeš, ne možeš preko toga. To su ti troškovi, ovo ti je prodaja plus troškovi, to je minus troškovi, ti si ovdje u minusu u najboljoj situaciji, a neće biti tako. I onda ta matematika prosta uvijek funkcioniš. Ajmo da vidimo kako to izgleda i onda ako ta najbolja slika nije ono da kažeš, wow, ovo mi je okej, ne treba ulaziti to uopšte. Da, i evo ga jedan follow-up, ono kažemo, eto, došli smo u tom prethodnom izlaganju, bar sam ja došao do zaključka, da ideja bez prethodnog iskustva, koliko god bila inovativna, sama po sebi nije dovoljna. Da li onda možemo da kažemo da je neki univerzalan model za nekog klinca koji evo sad ovo gleda i zapalio se i hoće on sad da pokreće biznis, da se ne zaleće, nego da prvo mora da radi za drugi? To jeste najbolji možda način da ti to znanje pokupiš na tuđe grbači, da neko plaća to što ćeš ti da učiš. To je jedan model. Drugi model je, ako ste klinac, imate vremena, možete vi da pokrećete te online biznise za koje vam ne treba mnogo novca. Prva greška, druga greška, ja sam tako imao 10 tih grešaka, ali ne mogu da kažem, izgubio sam vreme, živce, to je normalna stvar, ali nisam nešto uložio sad preterano novce da kažem, ej, pukao sam toliko i toliko. Tako da možete sami da napravite tu situaciju, da učite na greškama, ako ne zahtjeva neku veliku investiciju. S druge strane, možete negdje da radite za nekoga, da biste pokupili to znanje i kasnije sami to napravili. Jer ljudi pitaju, kao, koji biznis da pokrenem? Šta znaš da radiš? Da li si u nekoj profesiji? Pa ne znam ništa. Kako sad gledaš biznis da pokreneš, a ne znaš ništa da radiš? Da li možeš ti negdje da radiš? Da li imaš neko znanje? Pa nemam. To je prva stvar, treba naučiti nešto. Ja kažem ti, kad sam ušao u podcast i pre toga, znao sam da pravim sajtove, znači sajtove, znao sam marketing, ja mogu svaki online biznis sam da pokrenem, ne treba mi nekog da plaćam, da mi pravi sajtove, da, već sa 50 evra ja imam već biznis koji može da funkcioniš i istestiram. To ako pukne, nema veze koliko sam potrošio vrijeme, živce i 100 evra. To da. Može svako da priušti. Ali mora da ima prethodno znanje da bi se upustio to. U tako nešto. Da, ali kažem, sad je znanje nikad dostupnije, ajmo da radimo.
napravi site free, sve to, sve to dostupno, nije to znanja koje su ograničene samo za određen broj ljudi, već su javno dostupna znanja, nauči to, nauči ovo, sad je videomontaža popularna, toliko se traže videomontažeri, to je skill koji može da se nauči. Veštine konkretne, ako mi ovo propadne, ja mogu da se zaposlim, da radim sajtove, da radim videomontažu, da snimam podcast. Da. Neko će me zaposliti, ali vi imate konkretnu veštinu. Tam si rekao da si radio ili radiš i dalje kurseve za internet marketing, konkretno mislim da sam negde zakačio na tvom sajtu ili Instagram ili marketing, naš, samo. Instagram marketing. Može li neki besplatan univerzalni savjet ako postoji ili i to zavisi od toga kome je stranica namijenjena, čime se bavi? Pa tu generalno i mogu, imam slobodu tu da kažem šta su sada trendovi, to je baš posebno kod vas u podcast formatu, to je taj real format koji danas daje nikad jače rezultate. Ja kažem, ljudi, ko nije ušao, za godinu dana toga više nema. Morat ćete da plaćate. Šta čekate? Pa čekamo da se smislimo. I onda smo mi, imali smo tu TikTok akademiju, gde smo naučili ljude da prave taj kratak format. Uzeli smo najbolje ljude da rade za nas i da rade za naše klijente. Baš imamo neke podcast, možemo MMA institut, na primjer, njima pravimo tu kratku formu podcasta i to ima baš dosta viralnih klipova i ljudi fokus na tom sadržaju, jer će uskoro Instagram to ugasiti i ko je do tada došao, ko je stekao neku poziciju, to je to. Mi smo evo sa podcastom koji je Instagram profil i ubedljivo najmlađi, a prešišao je sve i ove starije podcaste i veće podcaste od nas. Jer smo krenuli sa tom formom i za godinu i po dana smo došli do 117.000 subscribera, to jest pratilaca na Instagramu. Da li je Instagram danas najbolja društvena mreža za marketing i za ulaganje? Ne bih izdvojio jednu, već bih napravio sinergiju, jer vi pravite sad taj sadržaj, imamo taj reel format, taj sadržaj isti možemo da kačimo na TikToku, YouTubeu kao short i na Instagramu. Ne morate nešto da ga modifikujete, već možete da kačite na tri platforme i onda vučite sadržaj na glavni kanal ili na sajt, ako vam je to primar. Je li Facebook definitivno mrtav ili je još na aparatima Facebook, ili može da doživi neku drugu mladost? Mislim, pitam te onako Facebook, laički. Osim plaćenih reklama, bukvalno se ne koristi. Naprimjer, nama sve stranice objavljuju sadržaj sa Instagrama, automatski ide na, čak ne proveravamo poruke na Facebooku. Na Facebooku funkcionišu te grupe koje se još drže i funkcioniše taj plaćeni marketing. S druge strane imamo Instagram koji ima taj reel format, imate opciju to obavezno uključite kada postavite reel da se prikaže na Facebooku. Facebook ne prikazuje to na vašoj stranici, nego tamo u feedu za shorts prikazuje i to prikazuje neke solidne brojke koje ne možemo da provalimo da li su pravi ili nisu, ali to bude po pola miliona pregleda, kaže sa Facebooka i Instagram 600-700 hiljada, pa gde su ti pregledi? TikTok je imao tu taj skandal sa pregledima gde su malo filovali te preglede, ti uđeš, vidiš 100 hiljada pregleda, a oni to šta računaju kao pregled, to je upitno i onda bude mnogo manji broj tih pregleda, ali si ti napravio nešto, ti imaš motivaciju i ti nastavljaš da koristiš TikTok. Ali te tri platforme, isti sadržaj na tri platforme i kontinuitet, bez stajanja. Svakog dana mora da ide objava, ako ne i dve, tri objave, dok se ne ugasi. Kako komentariš recimo situaciju koja se meni dešavala u ovih 15-ak epizoda, da Reel pokupi ga valjda neki algoritam, sad kako to funkcioniše, ode do milion pregleda, a cela emisija sa istim tim gostom zaglavi na nekih, ne znam, 7-8 hiljada. Da li to uopšte ima veze direktne jedno sa drugim? I kako... Pa ima više faktora. Prvi je da ljudi možda ni ne znaju da postoji ta cijela epizoda. A drugi faktor je da postoje konzumenti tog kratkog formata. To su ljudi koji samo scrolluju TikTok i ove mreže. A posebna ciljna grupa su ljudi koji sednu to i odgledaju. Ili stave slušalice pa slušaju kao što se konzumira podcast format. Nama se najbolje pokazalo to da, čak i dobar pokazatelj, kada najava podcasta, to jest inserti iz podcasta dobro prođu i epizoda će dobro proći. Nikad se nije desilo da taj insert loše prođe i da epizode izgrmi, ne. Ali se dešavalo obrnuto. Obrnuto se, šta, da... Da insert izgrmi, a epizoda loša, ne? Nije se ni to dešavalo,
Možemo neki isečak poseban, ali ono ako ne radite to, savjetujem da uzmete ne baš te kratke isečke gdje imamo samo par rečenica, već da uzmemo 5-6 inserata najboljih momenata iz podcasta. Ovo što smo mi sad pričali da se to spakuje u jednu cjelinu, to da ide na početak epizode. Na to sam video da ti radiš. Na početak epizode i da se to emituje kao teaser za epizodu. Ljudi na osnovu jedne rečenice ne mogu da donesu sude da li hoću da gledam. Ali kada pogledaju to, vide op, meni je ovo zanimljivo, hoću da pogledam cijelu epizodu i onda idu da gledaju cijelu epizodu. U kom pravcu razmišljaš da razvijaš svoj podcast dalje? Sada idemo na širenje regiona. Hoćemo da dovedemo goste sa cijelog Balkana, to je jedan taj vid širenja i planiramo možda od sljedeće godine da krenemo i sa inostranim gostima, ali ima dosta potencijala koji nismo iskoristili bukvalno na Balkanu. Mi imamo dosta ljudi koji nas prate iz Hrvatske, Bosne, Makedonije, Crne Gore, a nema toliko gostiju, to jest nije bilo toliko gosti u podcastu i to je odličan znak da dovedemo goste iz regiona plus dijaspora i da raširimo priču da bude globalnog karaktera. Jajno, neki drugi projekti koje možda imaš na umu, to je vezano za podcast, a opet vezano indirektno, jel, jer sve je povezano na sve, sve je povezano, da. Ali evo, kad smo već kod širanja, to je jedan deo, taj da širimo ceo Balkan, drugi je gde ćemo ubacivati neke nove formate, uže formate vezane za biznis. Tako da tu u nekom narednom periodu treba da vidimo još neke nove formate. Nama je glavni format, glavna premijera nedeljom u 8 sati, ubacit ćemo još neki dan da bude neki dodatni sadržaj, to je taj jedan deo. A drugi deo vezano za širenja, nešto što nema veze s podcastom, generalno kada pričamo o i biznisu, suludo je da vi gradite jednu ciljnu grupu, imate jaki ste u tome i sada se ja odlučim da hoću da radim vegansku ishranu i da krećem da gradim publiku neku od nule. To je sulud. Pravi način, ako imate publiku u toj niši, granate tu nišu. Ima još milion stvari koje možemo da granamo kod te biznis niše koje rekli smo najisplativija, imamo najjače preglede tu i možemo to da granamo. Tako da su svakako eventi, događaj poput konferencije, nešto što ćemo dalje deliti. To je poseban deo. A kroz biznis priče ćemo granati kroz nove proizvode, nove formate i da ljudi mogu bukvalno da dođemo do toga da skoro pa svakog dana imamo neki sadržaj tu koji je u nekim nišama. Možemo li očekivati nakon konferencije i neki after movie nešto da vidimo? Hoće, bit će after movie, samo da preguramo to, sad je napeto par dana do konferencije. A hoće li posle one dve žurke biti i after party ili... To ćemo vidjeti. Vidjet ćemo kakvi ste domaćini u Novom Sadu. Do sad se nisu žalili. Ne znam za radne dane. A jao, da. Da. Sreda, četvrtak, jel tako? Sreda, četvrtak i to je malo. Četvrtak je mali petak, tako da mislim. To je to. Tako da vidjet ćemo šta kažu Novosađani i reći ćeš ti neke preporuke za after. Sigurno. Ja ti želim puno sreće sa konferencijom i uopšte sa svim ostalim projektima koje u budućnosti budeš radio. Još jednom ti se zahvaljujem što si bio moj gost i vidimo se uskoro. Hvala ti, vidimo se uskoro.